Krstodan je praznik koji se vezuje za svetkovanje bogojavljenja, praznika krštenja Isusa Hrista, kao i za dan posvećen svetom Jovanu Krstitelju koji ga je krstio u reci Jordan. Kada je Božić, mi ne samo da se sećamo, nego želimo da molitvom i liturgijskim životom prosto doživimo tu istu radost, kao da je to danas se dešava. Isto je tako i kad je u pitanju krštenje Gospoda našega Isusa Hrista. Dakle, mi treba da se podsetimo tog događaja i da opet i opet se naučimo da osvežimo znanje da treba i sami da budemo smireni i da treba i sami da budemo kršteni, jer Gospod je rekao apostolima: idite po celome svetu, propovedajte evanđelje, ko posluša i krsti se, bit će spasen, a ko ne posluša i ne krsti se, bit će osuđen. Jasno i glasno je sve rečeno. Tako da je veliki praznik u pitanju, veliki dan sutrašnji, a prethodi mu ovaj dan, Krstov dan, a opet iza bogojavljenja dolazi i praznik sabora Svetoga Jovana Krstitelja, jer zato što je on druga ličnost u ovom prazniku. Prva ličnost je Gospod Hristos, a druga ličnost je Sveti Jovan, kao što i Majka Božija je bio, sabor Majke Božije bio drugi dan Božića. Na bogojavljanje u vodu ulaze oni fizički, ali i duhovno najspremniji. Koja je priprema? Pa evo, danas i post, danas postimo. Koja je još priprema? Pa evo, sutra ćemo biti prvo na svetoj liturgiji. Dakle, zato se rano i služe svete liturgije. Šta ćemo još da učinimo? Ako je potrebno, ispovedit ćemo se, jer to je potreba ljudska. I ako čovek kaže da nema potrebu da se ispovedi, jer nije grešan, to je već problematično. Postoje i neki ljudi, gospoda, tako da kažem, koji su već duboko u sedmoj deceniji svoga života, a plivaju i vrlo uspešno. Ti ljudi koje ja poznajem, ne samo da se oni nešto specijalno pripremaju sada, to je neposredna priprema, oni žive hrišćanskim životom. Oni žive hrišćanskim životom svih 365 dana u godini, a to znači i post, i molitva, i liturgija, i slava, i sve ono što već znamo o čemu se radi. Ovde, kažem, bitno da neposredna priprema bude to danas post, sutra sveta liturgija, pa onda to liturgijsko raspoloženje i liturgijsko saborstvovanje samo da se prenese na reku, i ja mislim da se to baš tako i dešava i događa svih ovih godina. 19. januara na bogojavljanje od 7 časova u crkvi Svetog Đorđa otpočeće sveta liturgija i veliko osvećenje vode, a od 17 časova biće održano bdenije. Sveta liturgija u crkvi Lazarici otpočeće u 6 časova, a tačno u podne plivaće se za časni bogojavljanski krst u Beloj vodi i Šavranu.